Construindo de norma. Foi pra você. Ja ne znam da li sad treba da kažem da mi je krivo što sam jedan, samo sekund. Ne znam da li sad treba da dođem u situaciju, da kažem da mi je krivo što se bilo kome izvinjam za nešto što sam rekao u afektu ili u besu. Od sada neću nikada više nikom ni za šta da se izvinim. Jer ako prihvatate nešto kada vi pogrešite i to svi treba da prihvate, onda prihvatite kad neko drugi pogreši. Ja sam to rekao, samo sekund. Nije prihvatio Sloba, nema razlome nazivama i mučinama ako sam se izvinio 10 puta. Kako mogu da tvoju devojku izvini? Pa je da bi prihvatio to, da bi bilo normalno. Ali ja sam to rekao na koncu svega onog što je bilo, šta? Na kraju krajeva, ti i ja smo možda mogli da budemo zajedno. Ti se ja... Ovo što reći, kako mi kažeš? Nisam, pa ja o tome pričam. To ja pričam sve vreme. To ja pričam. Jel si mi pitala šeće? Jel si pitala? Ja da ispadam tako kao neka devojka koju može svako da ima. Da. Razumeš? Naravno, ja sam priznala da je meni bio sladak i da sam ga gađala šećerom. Ja se toga ne stidim, ovdje šta je s vama? Ali to ne govori da je mene mogu da ima u tom smislu. To je ružno. I ružno mi je što ona komentariše kao, pa to se kao podrazumeva. Pa ne, nije rekla podrazumeva se. Ako ova može komentariše, mogu ja. Šta da, šta ja komentariše? Da sam najmućina. Znači, znate priču ko je bila, ja sam rekao, eto, nisam mogao ništa s Lunom Đugani, to je to, povlačim svoje izvinjenje, ne izvinjam se nikom ni za šta. Ali vama odgovaram na pitanje da ja, da je ružno to što sam rekao, zbog tebe to kažem i zbog svih koji su napolju, koji su čuli tu reč koju sam ja rekao, znači, uopšte se ne izvinjam njoj, kažem da je stvarno glupo svoje strane što sam to rekao i to je to, okej. To je to što se mene tiče. Samo nije ružno. Pa šta da ti, šta da kažem, ne znam. I kad kažeš jedno ne valja, kad kažeš drugo ne valja, ne znam šta drugo.